Bliži se 1. oktobar, po odluci o uslovima i načinu snabdevanja, odnosno po tim nekim krovnim dokumentima koja uređuju rad toplane, mi smo 1. oktobra zvanično u pripravnosti i ono što je neophodno za početak grejne sezone, a to je pad temperature, odnosno tačno određena propisana temperatura na kojoj bi mi trebalo da pokrenemo naše postrojenje i da krenemo sa grejnom sezonom. Inače, grejna sezona počinje 15. oktobra. Ono što ja mogu da kažem da sve što je bilo do toplane, da smo mi uradili, uradili smo remont onako kako treba. Ostalo nam je samo još privođenje kraju radova u Vukovarskoj ulici, gde radimo rekonstrukciju jednog dela toplovoda, nekih 40 metara, što smo u prethodnoj grejnoj sezoni uočili kao slabu tačku. To će biti do kraja ove nedelje gotovo i mi smo potpuno spremni za grejnu sezonu. Ono što sve nas brine, to je situacija u okruženju i ono što se dešava. Što se tiče energenta, mogu da kažem da smo završili javnu nabavku, u toku je stručna ocena ponude, ja očekujem da takođe do kraja nedelje imamo potpisan ugovor za snabdevača komprimovanim prirodnom gasom i onda možemo da kažemo da smo potpuno spremni za grejnu sezonu.